Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Pogleda u gledalo našeg pregleda nedelje. Koje su to vesti i događaji na nas ostavile najjači utisak u proteklih 7 dana? Iza nas je još jedna jesenja nedelja. Imali smo temperature ravne letnjim. Još jedna nedelja u kojoj i dalje cijela Evropa ima visoke brojke korone. U Srbiji protekloj nedelji uvedene su COVID propusnice, ali samo za ugostitelje ili za ugostiteljske objekte posle 22 časa uveče. Naravno, puno blaže nego u drugim zemljama. Kon je prošle nedelje ponovo tražio zatvaranje na 10 dana. Da li su propusnice samo prvi korak? Prvo do 22 časa, pa će onda spustiti na 17, a onda karantin ceo dan za nevakcinisane. A možda od Kona budemo očekivali i žute trake na rverima i rukavima. To je diskutabilno. Sve drastične mere protiv slobode kretanja, protiv slobode u svakom slučaju od Kona. Gde nas to on vodi, vidjet ćemo. On zna, on posle ovoga ide u penziju, a gde ćemo mi, Bog sveti. Naravno, ove mere su dovele do protesta. Ne velikih, ali bilo je blokada ulica. Blokada ulica u Beogradu, manje demonstracija. Ipak ova država i rukovodstvo ove države ima malo razumevanja. Izgleda ćemo morati da naučimo da živimo sa svim ovim. Nema povratka na staro. Prošle nedelje Srbija je podržala Republiku Srpsku, koja će 25. oktobra da poništi sve nametnuto i vrati oduzeto, da bi Dodik bez dozvole iz sveta tako krenuo. Da li on to sme bez dozvole, pitanje. Rešen je slučaj Đokić. Ubica su rodbina. Policijski je rešen slučaj, a sud tek čeka. Tako je rešeno jedno od najmonstruoznijih ubistava koje je potreslo Srbiju u protekli par nedelja. Srbina u Beču napala 2 Albanca. On ih prebio u samoodbrani. Mala je to kvota, mora 3 ili 4, ne može 2 na 1. Zanimljivost, srpski tompusi marke Cohiba našli su svoje tržište, ni manje više nego na Kubi. Nekada je naš viski bio kvalitetniji od originala. Da li su tompusi naš sledeći izvozni brend? Vidjet ćemo. Švercer Kinez uhvaćen na granici sa punim tovarima Cohibe Made in Srbija. Škole za sada nastavljaju da rade. Cene skaču, energenti. Cene skaču, ali inflacija ne skače. To je malo... Evo vidite. Molim vas, obratite pažnju u saobraćaju. Vozimo kroz naseljeno mesto. On 200 na motoru. Cene skaču u Srbiji, ali skaču u Evropskoj uniji, tako da nismo sami. Doduše, kod nas nema energetske krize i ne postoji razlog veliki za to skakanje, ali trgovci uvek nađu dobar razlog da podignu cene. I jednom kad ih podignu, nikad ih ne skidaju. Đokoviću zabranjen nastup, to jest učešće na Australian Openu. Kažu, nije vakcinisan. Eto, toliko. Kao što smo rekli, izgleda ćemo nositi žute trake. Bar nešto nas da zaobiđe. Ali ne da nam se. Hrvatska naoružava Albance
pešadijskim naoružanjem. Ne mogu oni bez nas, pa to ti je. Završeni su pregovori vlasti i većeg dela opozicije. Na izbore će izgleda svi, pošto su iste face, ko ne voli vlast ostaće kod kuće. To je to. Na strani opozicije vrti nam se uvek ista garnitura ljudi koji smo gledali proteklih 20-30 godina. Neki od njih bi možda trebali da shvate da je vreme da se povuku iz politike. Ali prošle nedelje nam nešto nema Marinike. Išla je žemljica u političke aktivnosti, ali nije bilo nekih ovakvih. Sad, to jest Amerika, koje su uvele Evropu u krizu ugovorima o tečnom gasu, te sabotažom dogovora sa Rusijom, sad se ograđuju i sad su se Amerikanci dogovorili sa Rusima. Očekivano od njih. Šta će Evropljani, pitanje. Prošle su nas kiše. Imalo i lepih dana prošle nedelje. Nadamo se da će nam se lepi dani tek vratiti. Prošle nedelje dobili smo informaciju i šokirala nas informacija da je uhapšena Dijana Hrkalović. Dijana ne silazi sa naslovnih strana. Od eksplicitnih fotografija do teorija zavere. Prva žena MUP-a u zatvoru. Vidjet ćemo kuda ovo vodi. Vlast, kao i svaka vlast, radi svoj posao, opozicija, umjesto da izađe sa rješenjima, samo kritikuje. Imali smo prošle nedelje izbore u nekim lokalnim sredinama. U nedostatku kvalitetnih rješenja svi su pribegavali senzacionalističkim ispadima i naslovima. Ono što je interesantno, završavaju se radovi u poljoprivredi, tako da naši paori polako mogu da se pripremaju za zimsku pauzu. Još jednom da vas pozdravimo i da vam poželimo prijatno miholjsko leto i sezonu slava, da ostanete zdravi i pravi. Da, prošle nedelje obilježila jedna interesantna situacija. Učenik u školi izvadio pištolj i zapucao. Zaboravio čovjek da nije u kafani. Sreća, to se nije desilo u Srbiji. Još jednom, do sljedećeg uključenja, molim vas, vaša Vojvodina Info.